veče, dobrodošli u novogodišnje veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Deda Mraz. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada, u još jednoj novogodišnjoj epizodi, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Ćao! Dobreče! Dobreče svima, dobrodošli u našu novogodišnju epizodu. Čuveno već, da smem da je zovem humanitarno, ali ima svega i običnih želja i humanitarnih stvari, ali u svakom slučaju novogodišnja koja je posvećena vama. Dakle, stiglo je preko 6000 vaših mailova, ispunili smo, ne znam, par desetina želja, možda stotinak, možda manje, nemam pojma. Uglavnom, imali smo veliku pomoć od Deda Mraza, koji večera sa nama, pa vas molim da pozdravite velikim aplauzom Deda Mraza! Gde si, Deda Mraze, kako si, dođi? Skočiš strane? Čuo sam neko plakanje iz daljine. Nemoj čuti, pusti, ajde, nemoj sad to. Znam što, to je bilo neka ptica, nije niko ovdje u studiju. Nije niko ovdje u studiju. Nije niko ovdje u studiju. Da li neko od dece voli Deda Mraza možda? Ne. Samo ti? Samo dvoje, troje dece. Dvoje, troje. Petoro, sedmoro. Niko više ne voli Deda Mraza? A? O, svi voli Deda Mraza, bravo. Dobro. Deda Mraza, jesu ovi bili dobri, to jesu donao neki poklon, da će biti večeras kao inače, a? Bili su jako dobri, donao sam poklonje, poklonja dosta. Ima za sve koji su došli. Sad sam se ovde sa Sankom, jedno sam mesto našao. Da. Tako, bit će poklono za sve. Za sve, dobro, odlično. Onda ti zauzmi svoje mesto tamo, tu su ti velenjaci, ovi tvoji asistenti. Eto. A mi krećemo sa prvom željom večeras. Sa prvom željom večeras krećemo, znači u pitanju je Tara. Tara imala veliku želju da zapeva u našem studiju. Evo da vidimo i njen mail. Dragi Deda Mraza, imala bih jednu želju, nadam se skromnu, ali meni je baš važno. Volela bih da otpevam jednu pesmu u emisiji Ivana Ivanovića. Do sada sam pevala za baš odabranu publiku. A verujem da bi moj glas jako ulepšao vašim gledalcima novogodišnju noć. Zovem se Tara, imam 16 godine, učenica sam srednje muzičke škole Stevan Mokranjac u Požarevcu. Verujem da su sva deca bila dobra i da ćeš imati težak zadatak, ali ja eto verujem da se želje ostvaraju, ako ih baš jako želimo, u nadi da ćemo se vidjeti veliki zagrljaj od mene. I onda se tu uključilo i desetine twitteraša i drži ne daj, i odmah da vam kažem, znači, ovo večeras nema nikakve veze sa Twitterom. Još pre nego što ste vi počeli sa vašim terorom, mi smo izabrali Taru da dođe večeras. Zato je večeras sa nama Tara! Ćao! Ćao, Tara, dobreče, dobrodošla. Kako si, jesi dobro? Pa, da. Ili imaš i neko prezime, to me zanimalo? Tvoje, mislim... Veljković. Kako, Veljković? Pa da. To, pa da, zašto sve mi, nešto mi piše Tara, ja rekao Tara, valjda je Tara neka Petrović, Ivanović, nemam pojma, Veljković. Veljković. Dobro, Tara, Veljković, koliko dugo pevaš već? Pa ceo život. Stvarno? Da. Pa to nije mnogo dugo, a? Pa nije mnogo dugo. Šali se. Mislim, ja bih rekao da nije mnogo dugo, a? Pa nije, da. Ja sam ti možda uvalio kosko večeras, ne znam, ali ja imam neku teoriju, znaš, ako stvarno želiš da pevaš u ovoj emisiji, to mora bude nešto, ono, znaš, tako da ćeš ti večeras da nam pevaš Whitney Houston, a evo na Dance with Somebody, pratit ćete na klaviru tvoj profesor muzike, kako se zove, ja ne znam. Ne znaš ti kako se zove? Na klaviru?
Pa zove se Peđa. Peđa? Dobro. Peđa, tvoj Peđa će da svira klavir i Ben Dane Štajduhar će da bude tu. Ja ti želim sreću, držim ti palčeve i nadam se eto da je ispunjenje ove želje okej, a? Super je. Jeste sigurno? Hvala. Dobro. Uživajte u staru Veljković. Hoćeš da staneš ovde negde, pored mene? Tako. I sad ja kad budem rekao uživajte uz pesmu Tare Veljković, ti kreneš na binu tamo. Važi? Kao. Ja ću te pustiti iza leđa, niko neće vidjeti. Dakle, uživajte uz pesmu Tare Veljković i ostanite sa nama i nakon reklama. Nova godina je tu! Sa nama. Nastavljamo sa poklonima. Pa dobro, vas treba prepisivati kao lek. Stvarno mislite to? Da, 100%. Jeste razumeli ovu foru? Ne. Tebe sam provalio, ti vičeš da šta god pitam. Jeste trenira na ovoj visini ili... Ja ne bih mogao se popiti. Malo više. Ne, znaš, stvarno sam se zbunio. Kako sam i ovde i kod kuće. I nema da sedeš, molim te, raspaši se. Ne, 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 ovo je samo kontrola strana. Da ideš ili da vodiš Baneta? Ne. Nama je jako važno jer on otresa kosu samo na koncertima Iron Maidena. Izvolite.
Hvala. Da, ja sam bila iznenađena kao majka. Ostvarili ste mi ogromnu životnu želju koju 30 godina unazad imam. Jel to to? Deda Mraz ti upravo omekšava sedalo i obavezno da budete vodili ljubav, morate misliti na nas. Okej, prihvatam, velika mi je čast, bit će mi veliko zbog. Hvala vam. Zaista. Hvala vam. Dobro, da vas lagano uputim šta ćete gledati večeras. Mi smo rešili da podelimo ovu emisiju na kvartale i da svaki kvartal predstavlja jednu trećinu jedne polovine jedne godine. Jesam dobro rekao ti? Tu smo negde. Ok, tako da ću ja obrađivati. Znate šta mi je bila zamisla? Da se negde podsjetimo kakva je bila godina. I onda, pošto smo mi ovo završili jedno 10 dana pre snimanja i videli kakva je bila godina, ja sam onda bio u fazonu, zašto samo ja da znam za to smeće, to treba podeliti sa ovim ljudima, jeli, da svako ponese 300 grama svog tereta. Tako da vas molim dok budete slušali šta se dešavalo ove godine, znate, to nema nikakve veze sa mnom, nego ima veze sa svima nama. Prosto tako nam je bila godina i proveli smo je ovde gde smo je proveli. 1. januara 2021. godine otvoren je Balkanski tok kroz Srbiju, što je zgodan datum za puštanje gasovoda jer smo već svi pod gasom, svakako, normalno. Šta se još dešavalo u početku godine? Predsednik Vučić dobio je prvu devetku. I predloženo je da se tim povodom ukine tramvaj koji se obraća na liniji 9, kao i da se zatvori restoran Devetka na Košutnjaku. Neki tvrde čak da je kontaktiran i Darko Pančev. Da. Onda smo imali 27. januara 2021. otkriven je spomenik Stefanu Nemanji u Beogradu, što je još jedan u seriji spomenika Nemanja u Srbiji. Što je još bilo zanimljivo. Da, u februaru smo... Kažem vam, naša godina, svi delimo to. U februaru, da, učenica je u Selevecu ubola nastavnicu nožem u glavu. Izgleda da nije bila online nastava. U februaru smo... U februaru smo saznali da neće biti prodaje placeva gradske čistoće, osim deponije u Vinči koja je ušla u sistem javno-privatnog partnerstva i kojim će upravljati francusko-japanski konzorcijum. I to šljaka, sve se puši. U ovom mestu takođe... Erdogan je najavio da će najdalje do 2023. Turska lansirati raketu na mesec. Valjda na polumesec. A u svakom slučaju ja ferim. Bilo je lepih vesti, sedmorica mladih su dobili nagradu za životno delo. Nagradu su primila sva trojica. Takođe, u februaru je Amsterdam identifikovan kao glavni finansijski centar Evrope, zahvaljujući principu 3P. Pečurke, pušenje i treće neću izgovoriti. Već sam rekao, otkriven je spomenik Stefanu Nemanji, ali nije otkrivena i cena, jer... Mi vam ne pokazujemo sve i vi ne znate za sve i ne treba da znate za sve. Normalno, šta ima da znamo za sve? Inače, cena spomenika Stefanu Nemanji bi bila možda i najveća misterija u 2021. godini da Ana Brnabić nije započela neke rečenice. Šta je još bilo? Šta se ruši, brate? Jesmo okej? Nastavimo dalje. Raskinuli su vojaži Breskvica. Mada je Breskvica na proleće opet procvetala. U Francuskoj je izvršena prva uspešna transplantacija ruku i ramena jednom pacijentu sa Islanda. Savetovano mu je strogo mirovanje i da više ne hvata haringe na ruke. Covid nas nije napustio, nažalost. Broj preminulih od Covida je premašio 2,5 miliona. To vam je 250.000 starih. Da pokrademo Jimmy Carra, ali ima neko od prošle godine. Biden je postao novi predsednik Amerike i načinio je prve korake. Tu negde, da.
Tu negde početkom godine igrali smo nerešeno sa Portugalom. Mi smo dali 2 gola, a oni isto tako 3. Kao što sam rekao, nova godina večeras biće svega, biće ovih fora, biće poklona, biće ispunjavanja želja, dobre muzike i naravno biće igranog programa jer tako nalažu pravila ovog biznisa u Srbiji, tako da večeras naš igrani program, ultra popularna serija Nevakcinisani, gledamo prvu epizodu. Šta je ovo? Počelo je, sine. Nevakcinisan. Šta ono bi malo pre? Malo mi je pozlilo od ivermektina. Biću u redu. Iziđi napolje i pravi se da nešto popravljaš motor. Vidite ono dvojicu. To je grupa Sabanova u brda. Onaj u vinjaci što šeta, to je Boban. Znam njih. Oni nabavljaju ivermektin. Svetlana iz Borče je upala u bolnicu da uništi vakcine. Zaglavljena je tamo. Ta dvojica će nam obezbediti ulaz. Obojica imaju revolvere. Ovde. Ovde su vakcine. Svetlana je dole u sobi. Okliznula se na Pavlovićevu mast. Povređena je. Morate da je izvučete. Ako ona progovori... Da... Normalno. Šta vas sigurno najviše interesuje, to je šta kaže horoskop, je li tako? Điđu pogotovo. Horoskop. Horoskop. Posao. Ako nemate posao, nađite ga, jer ga je neko sigurno nedavno izgubio. Bez veze je ako se zaposlite preko veze, izbegavajte poslove za koje vam traže člansku kartu. Osim ako je u pitanju biblioteka, tamo ste bezbedni. Razmislite da li se isplati da radite posao gde će u budućnosti moći da vas zameni robot. U redu je da na posao idete autobusom, ne valja da vas na posao voze autobusima. Razmislite da li ruke služe samo za aplaudiranje ili mogu nešto i da stvore. Insistirajte na toplom obroku i izbegavajte suvu hranu. Zdravlje. Mislite na svoje i zdravlje svoje dece. Hodajte što više. Hodanje je zdravo, ojačava kičmu, poboljšava vid i omogućava da jednog dana ako hodate dovoljno dugo i istrajno dišete punim plućima. Ponekad može da bude rizično za bubrege, ali ako uz hodanje praktikujete i trčanje ili borilačke veštine, taj rizik je znatno manji. Vakcinišite se i nosite masku da bi vas virusi i ostala stvorenja na koje tokom hodanja možete naleteti teže prepoznali. Ljubav. Niste znali šta je prava sreća dok se niste oženili, a sada je kasno. Kao i većina, suprugu ste upoznali nekih mesec dana nakon venčanja. Ne zaboravite da u braku supruga ima poslednju reč. I prvu. I one između. Tajna uspešnog braka je da priznate kad pogrešite i da ćutite kada ste u pravu. U novčaniku uvek držite supruginu sliku da vas podseti gde je novac. Najefikasniji način da zauvek zapamtite kad je supruzi rođendan je da ga jednom zaboravite. Dok šetate sa suprugom, držite se za ruke. Romantično je, a i supruga će mnogo teže moći da ulazi u radnje. A svaki put kada pomislite da je supruga luda, zapitajte se, ko bi normalan bio sa vama? Biće dobra godina! Biće. A zašto će godina biti dobra? Zato što smo mnogo toga naučili u 2021. I zato sada, šta smo naučili u prvom kvartalu 2021. godine? Da još nismo naučili koliko je koštao spomenik Stefan Nemanja, jer je ruski vajar tvrdoglav kao mali Radojica. Da ako prisluškuješ predsednika države, može samo da te boli uvo. Da je predsednik izgledao u novogodišnjoj čestici na kineskom greškom rekao: želim vam da ove godine u Zrenjaninu držite Vijetnamce kao robove.
da je predsjednik 5. marta za rođendan dobio rolke od Siniše Malog i da tada počinju svakodnevne poruke. Kad ćeš da obučiš one rolke što sam ti kupio? Da je Bernie Sanders zadremao na Bajdenovoj inauguraciji i tako ga prokleo da ovaj sad drema gde god da se pojavi. Dobro. Mi smo imali svoja neka posla, imali smo mnogo želja za igračke, najviše za Lego kockice. I nekima je želja već ispunjena, ja mislim da ćemo imati neke fotke. A večeras su sa nama ovde u studiju Jovan, Nemanja, Dunja, Vuk, Bogdan, Olga, Una, Lazar, Valentina i Miloš. Deca su tu pored jelke, Lego kockice su tu. Ja mislim da će nam raz to da... Dođite u ovo. Da. Dođite u ovo. Ono što mi je važno da kažem, ove želje smo ispunili zahvaljujući našim drugarima iz Kockarijuma, mesta koje ima najveći izbor Lego kockica u Srbiji. Nastavimo dalje. Edukativni centar Ice Medic je sa nama i ove godine, a ove godine će raditi sa Lukom i Jovanom. Pre svega bih da istaknem ispred Centra za porodični smeštaj i usvojenje Novi Sad, da nam je veoma drago što nam se ukazala prilika da, zahvaljujući Ice Medic edukativnom centru iz Novog Sada, omogućimo za jedno dete tretmane koje oni pružaju. Luka je dečak koji ima 13 godina i ima pervazivni razvojni poremećaj usled kojeg ne govori i ima teškoće u socijalnom i kognitivnom funkcionisanju. Izuzev toga, Luka je jedan veoma aktivan dečak, obožava da pliva, voli da ide na klizanje i razne sportske aktivnosti i eto, sprem toga smo negde odlučili i procenili da bi neki novi tretmani koje eventualno pruža Ice Center mogli da u velikoj meri doprinesu njegovom daljem napretku. Nakon prošlogodišnje uspešne saradnje, edukativni centar Ice Medic je izrazio želju da ponovo sarađuje sa emisijom Večer sa Ivanom Ivanovićem i da određeni broj tretmana poklonimo za troje dece sa smetnjama u razvoju i pružimo im podršku. Pored Luke, još 16 dece i njihove porodice sa teritorije koju pokriva Centar za porodični smeštaj i usvojenje Novi Sad koriste uslugu povremenog porodičnog smeštaja. Ovo je preventivna usluga socijalne zaštite i namenjena je porodicama koje brinu o deci sa smetnjama u razvoju. Ova usluga podrazumeva da deca borave nekoliko dana u mesecu u hraniteljskoj porodici i glavni cilj povremenog hraniteljstva jeste da se osnaže roditeljski kapaciteti za dalju brigu o detetu i da se prevenira sagorevanje roditelja ili kao krajnji ishod izmještanje deteta iz porodice. Jovana je jedna prevremeno rođena devojčica. Sada ima 7 godina. Jovana ima dve dijagnoze. Jedna je cerebralna paraliza, spastična diplegija, a druga dijagnoza je genetska, retka, Beckwith-Wiedemann sindrom. Ima problem sa hudanjem. Mentalno je, hvala Bogu, dobro.
ide u redovnu školu ovde u Kamenici. Lepo je prihvaćena od strane svih. Ima podršku svojih drugara, svoje učiteljice. Pored svih tretmana koje smo do sada imali, naravno da se radujemo i svakom novom otkriću i iskustvu, tako se radujemo i novom druženju sa ekipom Ice Medica. Potrudit ćemo se da pružimo podršku deci što se tiče defektoloških tretmana, logopedskih tretmana, neurofeedback. Jedini smo u Srbiji koji imamo čak i pet terapiju, tako da možda ćemo pružiti nekom detetu podršku kroz tretmane uz asistenciju terapijskog psa ili ovde u ovoj specijalnoj sobi koja se zove senzorna soba. Sada smo saznali za jednu novu vrstu operacije kod doktora Parka u Americi. Date su nam dobre prognoze za Jovanin napredak. Nažalost, jedina prepreka toj operaciji su novčana sredstva koje treba da se prikupe. Fali nam još 15.000 eura da bismo otišli na tu operaciju koja je zakazana za 3. mart. Idemo dalje. Među raznim željama koje su stigle, bilo je i nekih umetničkih i ovih vezanih za nauku. Jovan je mikroskop bio velika želja, a Danijela je poželjela štafela i bojice za crtanje. I one su tu sa nama večeras. Ćao. Dobar večer. Ja sam Ivan, poštovanje. Danijela. Drago mi je Danijela. Jovana. Ivan, drago mi je Jovan. Hoćete stanete ovde pored mene ili hoćete samo da zgipite poklone i dodate, a? Staćemo ovde. Staćete, dobro. Vi znate da vi ne biste, koliko imate godina? Ja imam 13. Ja imam 10. Mislim da ti ne bi smela da gledaš ovo emisije. Ona sme, ali ti ne bi smela. Pa tim povodom šta bi imala da nam kažeš? Šalim se. Mislim, ne šalim se, ne bi smela, nego meni je to okej. Ja sam uvijek radio ono što se ne sme. Ne brinite, deco, pokloni su tamo, već su vam pokvarili štafelaj, ali ovo ostalo je sve na svom mestu. Izvolite, preuzmite, sreće vam nova godina. Hvala, tako. Budite dobri. Želim vam sve najbolje, stvarno, od srca. Takođe. Idemo dalje. Dragoslav iz Paraćina ima lepo imanje i na njemu svoju vodu, a za vodu mu treba i pumpa, koju je već dobio. Pozdrav ljudi, evo nas u paraćinskom naselju Tekija. Nalazimo se na imanju našeg prijatelja Dragoslava Ružića. On je pisao Deda Mrazu i tražio je jednu pumpu za vodu. Idemo da se pozdravimo sa njim. Poštovanje, Dragoslave. Zahvaljujem se. Je li to to? To je. Ćemo da vidimo šta ima unutra. Može. Čekajte, znači ovo ćemo da navodnjavamo ovim. Trebalo bi. Odlično. Da, da. Odlično. Vidim plastenik. Koliko imate? 12,5 ari. 12,5 ari. Da. I gajite? Pa voće, uglavnom ovo što je zasađeno voće i ostalo povrće. Znači, za svoje potrebe. Nadam se da će pumpa stvarno da vas posluži dobro i da će da vas služi dugo. Pa ja se nadam, ja sam i zato i pisao Deda Mrazu i hvala u svakom slučaju. Tamam posla, hvala i Deda Mrazu. Hvala ti, Deda Mraze. Dobro. Periša, ja nisam video šta je ispod plastenika. Šta je ispod plastenika? Je li ima paradajz za organsko? Super, super. Nek smo poklonili pun. Prošle godine u epizodi jedna od želja je bila skok padobranom, a i ove godine smo imali istu želju koju je poželjela Danica Šojić. Ja sam mislio da je lepa Šojić, ali nije. Poštovani Deda Mraze, godina mi imam želju da sebi priuštim skok padobranom, naravno sa instruktorom. Imala sam nameru da mi to bude poklon za 45. rođendan, ali pošto premašuje budžet jednog prošlog građanina Srbije, nikako da dođe do njene realizacije. Bojim se ako budem odlagala i čekala sledeće rođendane, tri tačke. Moglo bi da bude opasno da se upuštam u avanture te vrste. Molim te da mi ostvari želju dok sam još u formi. Bila sam dobra supruga, majka, sestra, domaćica, drugarica i koleginica cele godine. Gledala sam sve tvoje emisije i uživala, one mi dođu kao terapija za zdrav razum. Okej, gospođo, ako sam vam ja zdrav razum...
Ali sve jedno, kome sam ja zdrav razum, taj je zaslužio da skače padobranom. Danici će ovu želju ispuniti tandem skok Beograd. Oni su to radili i prošle godine za Draganu Bošković. A kako je taj skok izgledao, vidjet ćemo sada. Dakle, gospođo Šojić, molim vas pogledajte da li zaista želite to. Zahvalim Ivanu Ivanoviću emisiji Večer s Ivanom i Tandem Skok ekipi koji su omogućili moj skok današnji. Dobro, sad imali smo jednu pesmu, je tako, pevala nam je Tara. Međutim, večeras će za muzički deo ove emisije biti zadužen naš stari dobri prijatelj, Momčilo Bajagić Bajaga, sa njegovim instruktorima. I sada prva Bajagina pesma, bit će ih čak pet večeras. Uživajte. Voda povukla, samo karta ostala, uzdaha jer ovde se stvari ruše. Iznad ratnog ostrva stoji ruža vetrova, to je ruža vetrova moje duše. Zindan kapija otvara vrata svoja, zindan kapija, a ti si opet moja. Svaki dan je tako sinko tvoje sive oči, zbog njih noćas nek se na moj račun tuga toči. Svako jutro kao naglo grubo buđenje i sna je ljubav nestala, samo karta ostala. Uzdaha jer ovde se stvari ruše. Iznad ratnog ostrva stoji ruža vetrova, to je ruža vetrova moje duše. Zindan kapija otvara vrata svoja, zindan kapija, a ti si opet moja. Svaki dan je tako siv ko tvoje sive oči, zbog njih noćas nek se na moj račun tuga toči. Svako jutro kao naglo grubo bluđenje i sna, i sna. Tu gde ona stoji sad, 600 godina je grad, a ovde se gradovi često ruše. Iznad ratnog ostrva stoji ruža vetrova, to je ruža vetrova moje duše. Zindan kapija otvara vrata svoja, zindan kapija, a ti si opet moja. Zindan kapija, zindan kapija moje duše. Zindan kapija, zindan kapija, zindan kapija, zindan kapija.
ostanite sa nama, nastavljamo sa poklonima. Ali evo, ovako ću te cokim odavde, tu. To je to. Dosta. Jesi trenira na ovoj visini ili ja ne bi mogo se popnuti? Malo više. Ne, znaš, samo sam se zbunio, kako sam i ovde i kod kuće. Nema da sedeš, molim te, raspaši se. Ne, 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 ovo je samo kontrola strana. Evo. Da ideš, ali da vodiš Banet? Ne. Nama je jako važno, jer on otresa kosu samo na koncertima Iron Maiden. Izvolite. Hvala. Ostvarili ste mi ogromnu životnu želju koju 30 godina unazad imam. Deda Mraz ti upravo omekšava sedalo. 5 godina smo u braku, tako reći, volimo se i hvala vam puno za ovu šansu i srećne nove godine. Dobro. To velika mi je čast, bit će mi veliko zdravo. Hvala vam. Zaista. Hvala vam. Mi smo verovali i nagrađeni smo na najljepši mogući način. Dobro. Ja predlažem da krenemo na dugi kvartal 2021. godine. Vidjet ćete, u drugom kvartalu sranje se samo nastavilo. Tako da... Japanska vlada je odobrila bacanje radioaktivnog otpada iz Fukušime u Tihi okean. Uskoro u vašem najbližem sushi restoranu Riblji bataci! Jej! Pojavio se i takozvani Janšin non-paper koji se bavio prekrajanjem granica na Balkanu. Sumnja se da je Janšin zato što su bitne stvari bile podvučene žutom. Nebojša Stefanović... Nebojša Stefanović je podneo ostavku na mesto predsednika Beogradskog odbora. Akciji je doprineo i Aleksandar Šapić koji se uključio preko desnog krila. Kina je... Takva je bila godina da je Ratko Dmitrović ministar, okej? Pametnom dosta. To je to. Kina je poslala prva tri astronauta u svoju svemirsku stanicu. Znači, prostom nekom logikom, do danas ih je gore 18.000. U avgustu se razvela Mia Khalifa, bivša porno zvezda. Izgleda da je sve krva najzad uvela internet. Da. Mada sad, a? Bane, bi ti oženio Miju Khalifu, recimo? Ljudski te pitam. A neku drugu? Mačko. Privredna komora Srbije je imala reklamu koja je mnoge podsjetila na seks. Da, trajala je 30 sekundi. Spada haljina. Virim gola iza čaše. Uzmi mi ovo iz usta dok sam iznad tebe. Evo ide i pljuvačka. Evo još, udavit ću se. Imam seksi čarape i pijana sam. Opa, i dalje gledam. Opa, nemoj po faci. Opa. Malo zguza, pa malo prstom. Ne po faci. Koliki je. Više od 600 proizvoda iz Srbije sa oznakom Čuvar kuća. Biraj Čuvar kuću. Čuvaj Srbiju. Opa. Da. Deca, ovo je bilo samo za vas. Šifra je 1, 2, 3, 4, zapamtite. Počela je rekonstrukcija Beograđanke. Ideja je da tu budu smeštene uspešne firme, tako da se studio B ocelio. Organizovane su i prve svadbe posle korone, tako da je mnogima pravi karantin tek počeo. Kiše... Zamisli, ja da sam se ženio, ej. Kada sam se ja ženio, zamisli da mi je neko ponudio neki virus gde će biti otkazane svadbe. Pa, brate, mili, ne bi se vraćao nikad, majke mi. Da mi je ova pamet, šalim se. Kiša je padala celog meseca, ali ovog aprila očekujemo da će nas ogrejati sunce. Marinika je počela da diše palmi za vrat, a znamo da to nije ni malo lako, tako? A čovjek da ide, brate. Goran Vesić nije ustao kada se aplaudiralo Šapiću, mada i da jeste ne bi izgledalo drugačije. Drobnjak, Siniša Mali, Toma Mona i Vučicu bili u istom automobilu, vozili se, momci. Pusti, čuje za rali. To važi. Da, e sad, malo gas, jel? Pusti kvačilo sad, ništa vidio je ništa. Do kraja? Do kraja ga pusti. E, tu si kao da je puštano kvačilo. Dobro. Čuje, ne smije ga držati kad daješ nuki gas. Važiš? E, sad pritisni kvačilo. Do kraja? Do kraja.
Evo ga. Tu? Sad baci, vidiš gdje ti brzine pogleda. E, to je to prva brzina. I malo gasa. Malo gasa i kreniš. To pusti. Put kvačilo, jebo ti se. Pusti kvačilo. E sad kvačilo. Pusti kvačilo. Počnica. Jebem ti, jebem. Ja bi ko. Kvačilo trebao si. Kupčka ako vam eskiraj. Nova. E, jebe ga, no. Kupčka se nama nova. Da. Takođe u ovom kvartalu približavao se i najočekivaniji trenutak u četvrtoj sezoni Zadruge, ali do tog ubistva ipak nije došlo. Lepi Mića je izašao iz Zadruge 4 posle 10 meseci, želeo je da se posveti novim planovima ulasku u Zadrugu 5. Vakcinisani građani su dobili 3000 dinara, ali ne u kovanicama, nije bitno zašto. Šta je još bilo? Da, Crna Gora se otvorila za turiste iz Srbije. Mada kakve su cene bile, bit će da su se turisti iz Srbije otvorili za Crnu Goru. U svakom slučaju, bio onako kvartal, ne znam, šta mislite, a? Njesra, da, to sam teo da vam kažem. Ali serije su bile dobre, nevakcinisani, druga epizoda. Uveli su nove mere. Šta se desilo? Čekamo da izađe onaj epidemiolog što uvodi mere. Našli smo ga. Ovde živi. Šta je? Šta ste zinuli? Ajde, razlaz. Halt! Ausweis, bitte! Danke. Bitte. Ima li šta za propustice? Ništa. Ej, jebika. Ali ima za Bobana. Šta? Uhapšen. Pa je, odnesi dva piva onom debelom Švabi. Dobro. Pa bio je u klonji kad su ušli komunalci. Bio pa otišao. Nije mu dao Đavomira da sedi i trpili ga. Da... Nešto smo izostavili, ja mislim, a? Zanimljive činjenice, je li tako? A sada, zanimljive činjenice. Deda Mraz će ove godine malo kasniti jer dolazi peške, pošto ga je sramota da i on ima pokretnu kancelariju. Od svih zelenih najviše se istakao crni. Postoji verovanje da ono što uradiš u novogodišnjoj noći, takva će ti biti cela godina. Pa će Ana Brnabić pokušati za doček da dovrši rečenicu. Gorana Vesića ne puštaju u prostorije stranke da ne poseče novogodišnju jelku. Ministar Toma Momirović svima želi srećan početak kraja 2021. godine. To je... Gotova stvar. Šta smo naučili u ovom kvartalu? Da vidimo. Da su antivakseri igrali kola oko spomenika Stefanu Nemanji, jer se Vesić i ruski vajar nisu dosetili da i to naplaćaju. Preminuo je Ivan Klein i sad je očuvanje srpskog jezika ostalo na nejakim plećima Kristine Radenković i Slagalice. Da je moguće da ispadnu rakete iz vozila na sred autoputa, jer sada imamo puteve, a ranije nije moglo kad puteva nije ni bilo. Da je SNS kadar Aleksandar Jovičić, tada predsednik opštine Palilula, dobio 350.000 evra na svadbi jer se setio da pozove i Vulinovu tetku. Da je Vesić obećao 54 fontane u centru Beograda, ali da srećom, Vesić ne ispunjava obećanja. Dobro.
Idemo dalje sa poklonima. Doktor Željko Vojsaljević je poželeo nešto za svoje pacijente. Pa da vidimo njegov mail. Dragi deda Mraz, želeo bih da boravak dece tokom bolničkog lečenja na odeljenju dečije hirurgije opšte bolnice Valjevo bude olakšan uz tvoju pomoć tako što će im se omogućiti stalna internet konekcija kao i kablovska televizija. Naše odeljenje raspolaže sa nešto više od 20 postelja raspoređenih u 7 soba. Prethodnim aktivnostima smo uspeli da obezbedimo televizore u svakoj od soba u kojima deca borave, pa bismo voleli da se taj utisak upotpuni sa kvalitetnim kablovskim programom i internet konekcijom. PS, znam da imaš pomoćnike u SBB-u, unapred zahvalni dr. Željko Vojsaljević, specijalizant dečje hirurgije opšte bolnice Valjevo. Da. Željko, u pravu si, ja imam pomoćnike u SBB-u i sada dok ovo gledate, najmlađi pacijenti već imaju SBB kablovsku kao i Wi-Fi internet koji je dostupan i za njihove roditelje i za osoblje bolnice. To smo već uradili, tako da oni sada gledaju ovu epizodu i ja vas molim da date jedan veliki aplauz, da pozdravimo. Da nam brzo ozdravite. Da. Nešto. Jer smo nešto razgovarali, možda dobije i cijela bolnica, ne samo dečje odeljenje. Ali o tom potom. Za sada ovo smo ispunili, eto, to je najvažnije. Znači, sad znamo 100% da nas gledaju deca u bolnici u Valjevu. Moramo menjamo scenariju, ovo ne može ovako više. Majke mi. Ne ti deda mrazi. Inače, idemo dalje, Stefan Rajkov iz Kikinde imao veliku želju da dobije trotinet. Dragi deda Mraze, reci Ivanu Ivanoviću da sam cijele... Kao da deda Mraz kaže meni, jer ja sam taj koji... Ne. Da sam cijele godine bio dobar i da želim da mi na kraju nagradiš i pokloniš mi električni trotinet. Zovem se Stefan Rajkov, iz Kikinde sam. Idem u Brodarsku školu u Beogradu i živim u srednjoškolskom domu. Imam 18 godina, treniram futbol i pratim tvoje emisije, pogotovo kad su sportisti ili treneri. Veliki pozdrav i sve najbolje i tebi, i Ivanu, i njegovoj ekipi, Stefan. Dobro sad, ja pravim emisije, a deda Mraz donosi... Ali nema veze, Stefane, dobit ćeš Juga, jer se Jugo konačno vratio, ali ne kao automobil. Imamo Jugo skuter 85 i mislim da je to tu, je li tako? Ćao, dođi. Ćao. Ja sam dobar, ja sam Ivan. Dođi, molim te, stani ovdje. Tamo ti je električni trotinet kod Deda Mraza, je li to okej, jeste? Okej. Dobro. Hoćeš Deda Mraza, dovezimo to ovdje, molim te, ajde. Električni je, znaš. Samo ti kažem, ako izdržaš Deda Mraza koji bezmalo ima 130 kg... To je bio test. Da, da, šalim se, 129. Izdržat će i tebe. Dobro, kako je u Brodarskoj školi? Koja si godina? Četvrta? Četvrta. Šta se uči tamo? Na Brodovima. Na Brodovima? Da. Dobro, kako si to rekao, kao da je dosadno. Nije dosadno. Nije dosadno. Ja sam išao u gimnaziju malo iznad Brodarske i tu smo se sretali, nije bitno, drugo vreme. Ali me uvijek zanimalo šta se radi u Brodarskoj školi. I šta si kad završiš? Pa, brodomaški tehničar, kao neki. Dobro, to je ono, oko motora i to, a? Da, da. I ja mislim da ćeš mi trebati na leto. I na leto završavaš. Da. Dobro, dogovorit ćemo se nešto ako mi bude trebalo, to je to. Nek te u zdravlje služi, ja te molim samo kacigu, žuti prslug i nemoj da ideš u kontrasmeru, molim te. Iz nekog razloga ljudi u Beogradu to rade non-stop. Izvoli, sada možeš da odvezeš svoju mašinu. Ako znaš kako, jer ja ne znam. Ćao! Sudeći po vašim željama, sledeće godine ćete slušati dobra muzika i to na dobar način sa ploča, zahvaljujući našim drugarima iz Maskoma. Neke ploče smo već slali, a Lenka Ilić iz Pećinaca nam je poslala veoma zanimljiv mail i njega ćemo sada da pročitamo. Kao, poslala nam je i tonski zapis. Zovem se Lenka Ilić, imam 11 godina i živim u Pećincima. Moji roditelji imaju mnogo muzičkih ploča, a već dugo vremena nemaju gramofon. Mama stalno priča o prošlim vremenima i da nikad neće biti kao nekad. Pametna mama. A posebno kad je o muzici reč. Također mašta i o gramofonu kako će jednog dana kupiti da zajedno slušamo ploče. Zato ti pišem ovo pismo u nadi da ćeš mi pomoći da jednog dana svi zajedno slušamo ploče i makar na trenutke doživimo ta prošla vremena o kojima mama stalno priča. Šaljem ti veliki poljubac i verujem u tebe. Dobro, to je ovaj... Lenka... Eno ga gramofon, Lenka je večera sa nama u studiju, njenu želju ostvaruje Maskom. Eto, sreća Blokica, baš uvozi gramofone i ploče, tako da smo mogli to da ispunimo. Idemo dalje, sledeće su na redu karte za Iron Maiden.
Jelena Popović i Čedomir Stanković su poželili da ih odvedemo na koncert Iron Maidena. Zahvaljujući Charm Musicu, vodimo ih na koncert 24. maja u Stark Areni, a mogu da povedu još jednu osobu sa sobom. Jeleni su karte već stigle, a Čedomir je sa nama večeras u studiju. Čedomire... Zdravo, Čedo Ivan. Jesi baš fan Iron Maidena, a? Baš. Ono, jesi bio nekad nikom koncertu ili... Pa, više puta. Stvarno? Od prilike svaki put u zemlji i svaki put u okruženju. Stvarno, pa jesi razmišljao da pokloniš nekome karte? Pa... Si već toliko puta gledao... Pa razmišljao sam, sad sam ucenio da ih poklonim Banetu, pa ću ja da... Kako te ucenio, šta ti je rekao? Pa ništa, sam rekao, molim te, daj mi karte. Pa dobro, mislim, nije baš ucena, lepo te zamolio, daj. Pa to je to, daj. A jesi razmišljao? Jesi razmišljao da baš bude bolesno, ono kao u fazonu, da ideš, ali da vodiš Baneta? Da ti on bude taj drugi? Ne. Nama je jako važno, jer on otresa kosu samo na koncertima Iron Maidena, znaš. Tako da nam je bitno da bude tamo. Pa pazi, onaj uvodni džingl za Baneta mi je genijalan, tako da ja bih vodio njega. Eto, Banet, završiš ti kombinaciju. Karte su ti kod Deda Mraza, nadam se da će se lepo provesti. Svako dobro ti želim. Uživaj. Mi nastavljamo dalje. Nova godina je večeras sa nama. Bajaga! Ti si ušla u moj pogled, u moj pogled ko u zagrljaj, pa me nateraš da pričam, nemam običaj. Leptiri u mom stomaku uvek me na tebe podsete. Ja ih uspavam na foru, al te osete. Onda potonem u sebe, tamo dole sretnem tebe, pa se slike ko komadi oštrog stakla zariju u dlan. Zmaj od noćaja, ovde su čuda moguća. Zmaj od noćaja. Ulica, tabla limena i na njoj mesto imena. Zmaj od noćaja. Nikog ne volim da sretnem, ljude gledam ko kroz kameru. Mogao bi da snimim sretne, nemam nameru. Svetli svet prokroz roletne, tanke žute notne linije. Ja po njima pišem pesmu,
a ti skini je. Onda potone u sebe, tamo dole sretnem tebe. Pa se slike ko komadi oštrog stakla zariju u dlan. Ulica, zmaj od noćaja, ovde su čuda moguća, zmaj od noćaja. Tamo imena i na njoj mesto imena zmaj onoćaja. Ulica, zmaj od noćaja, ovde su čuda moguća, zmaj onoćaja. Dobro, nastavljamo dalje. Na redu je treći kvartal. Koliko ima kvartala, Deda Mraza? Pet. Pet, da. Znači, ako je ovo treći... Ja sam mislio tri. Ja sam mislio tri da ima. Neki kažu tri. Znači, ili tri ili pet. Između tri i pet. Sigurno nije para broj kvartala, tako? Pa ne znam. Ja znam da u košarkaškoj utakmici ima pet četvrtina. Uglavnom, ovaj kvartal je od jula do septembra. Ništa se nije dešavalo. Počeo dijalog vlasti i opozicije, sastali se Dačić i Čanak. Jer svaki početak je težak. To je... Ministar Vulin se u Novom Sadu sreo sa pripadnicima vatrogasnih službi, da mu oni pogledaju to loženje. Znate kakva je godina bila da je Vulin ministar policije? To je baš smešno, jel da? Misliš da je žalostno? Malo. Ne znam šta imate broj čeka. Deco, ali smešno to? Da. Tako je! Pa evo, ako ja lažem, deca ne lažu sigurno, znaš. U septembru mesecu Goran Vesić je dobio kancelariju na točkovima, takozvanu pokretnu kancelariju. Skupljamo staro gvožđe, stare motore, veš mašine, akumulatore i ostale sekundarne sirovine. Ja samo, primetili ste da njega ima mnogo, verujte mi, koje god novinu da uzmete iz bilo kog meseca, Vesić, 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 Vesić. A inače, jedan meni dražih likova, mi smo jako dobri prijatelji, stari, ne znam, to se verovatno ne zna. Ja njega obožavam, znači, baš smo ono dobre rotacije, tako da on potpuno odobrava ovo da se malo šalimo sa njim u emisiji, tako da je... Je li tako, deco? Da. Tako je. E li, da vas pitam nešto, li vi volite Vesića? Da. A? Da, a? Ne, a? Da, ne. Ne, ne volim. Jel volite Pihtije? Da. Ne. To sam mislio, dakle, podeljena situacija. Da. Ovog leta Srbija je postavila rekord po broju održanih svadbi, što govori da ipak više ljudi zaboravlja da stavi kondom nego masku.
Dobro, vreme za igrani program, jer bez igranog programa Nova godina ne valja. Nevakcinisani, tri. Uje. Uhapsili Miru iz Viber grupe. Dobro, bre, ljudi, kako? Na sred ulice. A Ninu? Znači, oboje istog dana. Nemaju milosti. Ni mi je neće biti. To je njegov rukopis, snimljen je u policiji. Treba ga uporediti sa ostalim rukopisima članova iz grupe. Nešto nije u redu? Kako je mogao da je izdao? Da on je bio admin grupe. Moramo se učiti iz Riki. Stvorili su čitavu nauku o slamanju čoveka. Ovo je opasno. Da li bi prešao na WhatsApp? Ne znam, nikad se ne zna. Ja mislim da ne bih. Ne znam, Prle, zašto bi neko odao članove Viber grupe? Pa ima raznih cinkaroša. Oni koji to rade za lovu i oni koje moraju. Na koga sumnjaš? Na sve, svi su sumnjivi. Šifra. Kada nabavimo šifru, stanemo na mesto gde dobacuju njihov Wi-Fi i nakačimo se. Obove? Da. I šaljemo tija stikere, neće nas nikad naći. A ostali? Ostali šeruju video sa Trumpom. Treba nam samo šifra. Deda će da nabavi. Treba mi šifra za Wi-Fi. Ne, to samo šef zna. Moraš da nam nađeš. Pokušat ću. Da. Dobra stvar oko ovoga, vakcinisali i nevakcinisali, svi su pobedili na kraju. I ovi što se vakcinisali, i ovi što nisu. Svi su u pravu, sve je okej, okay, ja pratim te događaje. Ovi što se nisu vakcinisali, što su teorija zavere, oni su u fazonu, evo, vidite da gubite, to je to. Iako ne znamo ko gubi i šta gubi. I ko smo to mi. Ali ako hoćete pogledati film Don't Look Up, tako se zove na Netflixu, možete odmah sada promenite ovaj kanal i dodajte na Netflix. Film je genijalan. Evo, Deda Mraz mi je preporučio da pogledam, ja sam pogledao. Tačno govori o ovom vremenu u kome mi živimo. A stara vremena su bila mnogo bolja, mnogo toplija, mnogo onako emotivnija i zbog toga se njih sećamo kroz Dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, još jedna godina je za nas, a svi su govorili da iza nas ništa neće ostati. Napisat ću pismo Deda Mrazu. Zaslužio je. Čuo sam da je bio dobar cijele godine. Kažu da Deda Mrazu ulazi kroz odžake. Dakle, prođe Bogojevo, Deronje, Karavukovo, onda dakle Lalić, Ratkovo i Srpski Miletić. Novu godinu ću proslaviti sa svojim drugarima. Ali šta sad, nije prvi put da slavim sam. Napravio sam ukrase za Jelku sa svojim fotografijama. Sad samo da nađem Jelku i da se obesim. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Mada iskren da budem, mislim da je prešao na skakanje kroz prozor, tako? Da. Elegantnije. Elegantnije, nema šta. Ove, ja predlažem da je sada, mislim da je sada najbolje da vidimo šta smo mi naučili u trećem kvartalu 2021. godine. Zaboravimo ovu priču koju smo sada čuli. Jedan je život, uživajte u njemu, živite ga strasno onako svaki dan. Nemojte nikada da pomišljate na ovakve gluposti. Šta smo naučili u trećem kvartalu? Da, predsednik Vučić ne voli da ide na more, da se tamo okreće kao jaje 50 puta, što znači da se predsednik sretao sa nekim žilavim jajima. Da je Željko Mitrović patentirao obuću za šetanje po vodi, ali ne i po bazenima, jer nema smisla da gazi odakle Vesić pije. Da se krizni štab nije oglašavao preko leta, jer oni u svemu imaju mere.
da je požar na deponiji u Vinči trajao kao da ga je Vesić gasio tako što skupi usta vodu iz bazena pa ispljune. Da su antivakseri otkrili ivermektin i to je strašno obradovalo njih! Da. Idemo dalje sa našim željama. Iva Marinković iz Zaječara je poželjela bicikl, evo imamo njen mail. Dragi Deda Mraze, zovem se Iva Marinković. Imam 13 godina i idem u 7. razred osnovne škole, a pored toga pohađam i muzičku školu. Odličan sam đak. U školu uglavnom idem biciklom, pošto stanujem daleko. Međutim, bicikl mi je već odavno postao mali, pa bi mi puno značilo kada bih dobila novi i veći. Puno te pozdravlja i voli tvoja Iva. Tako da, da. Ja mislim da imamo bicikl, je li tako? Bicikl je poželio Nikola iz Beograda i oni su... Ćao, dođi. Ćao, ja sam Ivan. Ja sam Iva. Kako? Iva. Pa znam nego mi je malo glasnije, slobodno, stani ovdje. Evo, Iva, daću ti... Koliko imaš godina? Šta si rekla tamo? 12, 13? 13. 13. Daću ti priliku, evo, 13 godina, da kažeš sad na televiziji bukvalno što god poželiš. Pa, sreća sam što sam dobila bicikl i što sam... Ne, mislim sam što stvarno poželiš. Pa, ništa, sreća sam što sam dobila bicikl i što sam u ovoj misiji. Stvarno? Dobro, a kaži mi, kakav si đak odličan, koji razred, 6. i 7? 7. Dobro, imaš neku simpatiju? Ne. Stvarno? Ne. Stvarno? Da. Ne znaš što sam mislio, zato što je sada zgodna je prilika, ja bih mogao da izvršim pritisak izvesni. Na primjer, ako se on zove, recimo, Marko, ja bih mogao da mu naredim da mora se zaljubi u tebe od januara. Pa nemam simpatiju. Nemaš simpatiju. A je li bi volao da se neko zaljubi u tebe? Pa sam i... Ne. Sve ti jedno? Da. Stvarno ti je sve. To sam teo, te pitam, primetio sam da je vama mladima onako baš sve jedno stalno. Odakle dolazi to nemanje interesovanja za... Šalim se. Evo ga tvoj bicikl kod Deda Mraza, ćeš da otiraš bajsa ovde, molim te. Je li to okej, a? Da. Sigurno? Ja sam ne znam, naša, nisi... Dobro. Nisi nam napisala sve što tako, da li ti treba korpa napred? Voli. Da će ga dobro. A? Ne, zašto? Moja bivša žena ima s korpom napred, mogu da maznem i da ti donesem da... Ne treba. Stvarno nećeš? Dobro. Je li možeš da voziš bajs? Da. Mislim, kao nemoj da vozi bajs, tražila za... Ne, šalim se. Evo, ti možeš da sedneš i da se odvezeš pravo tamo i samo vidi, nemo se zakucaš ovde, jer ako ja vidim da si zakucala, onda će biti krivo, jer sam ti ja kao, znaš, zakucaj se kad ja ne budem gledao, važi. Šalim se, Iva, želim ti sve najbolje. Sreća Nova godina, ljubavi. Ćao. Drugi bajs je kod Deda Mraza, tako, hoćeš ti, ti ćeš to da odvezeš čoveku ili da pošalješ. Da ga isporučiš. I isporuči ga. Nemoj da sedeš, molim te, raspaši se bajs. Ne, ovo je samo kontrola strana. Dobro. Laganica ga izvezi. I pazi na Ivu, molim te. Dobro. Idemo dalje. Tara i njene drugarice iz gimnastičkog kluba Beograd su nam poslale pismo. Dragi Ivane, mi smo gimnastičarki gimnastičkog kluba Beograd iz Beograda. Jako volimo da treniramo ovaj lepi sport u zagradi sportska gimnastika. I mislimo da smo uspešne. Na državnim takmičenjima smo ekipno uvek u prva tri mesta. Pojedinačno takođe imamo dosta uspeha i u višeboju i po spravama. Imamo jako puno medalja i pehara. Pored sale, koja je veliki problem, imamo i problem sa starim i oštećenim spravama. U stvari, greda je najveći problem. Treba nam pomoć Deda Mraza, u zagradi tebe, da dobijemo novu gredu. Zato te puno molimo da kažeš Deda Mrazu da nam je donese kao novogodišnji poklon. Minja, Iskra, Ivona, Andreja, Jelana, ja ću od nekog će propustiti... Mina, Aleksandra, Janja, Ena, Una, Dunja, Maša, Tara, mislim da je to to, Dunja G. Vjerojatno ima dve, Dunja V i Dunja G. Dunja B i Dunja G. Kako god, Dunja V i Dunja G. Ok. Da. One su veoma vredne, ali bi nova greda stvarno dosta značila. Već dugo od vremena gledam ove emisije sa Ivanom Ivanovićem, sa svojim roditeljima i videla sam prošle godine da daruje deci poklone i njihove želje da ostvaruje, tako da sam pomislila da našem klubu može da obezbedi gredu i da nam donese ove kao poklon i našu želju, da lakše treniramo i da budemo uspešniji. Klub se zove Gimnastički klub Beograd. Dosta treniramo, 6 puta nedeljno,
veoma smo uspešni u tome, ja mislim, i osvajamo dosta medalja. Ako dobijemo gredu, moći ćemo duže da vežbamo, da ne bi čekali na jednoj spravi dosta dugo, mogli bi da imamo dve grede i da brže vežbamo i više uvežbamo elemente. Deda Mraza, nadam se da ćeš da nam ispuni želju. Srećna Nova godina! Ćao, zolte! Dobro jeste, dobri, sve to. Ko je reprezentativ vašeg kluba? Ti? Ja. Dobro, ja sam Ivan, ti si? Tara. Zdravo, Tara, kako si? Si dobro? Ja sam, vi. Zašto ste pisali o ovom oloku sitnim slovima? Jedva sam pročitao. Ja sam čiča već. Ja se izvinjam, to je moj rukopis. Je li to je greda, a? Da. I vi stvarno umete na ovome nešto odraditi? Da, dosta dobro. Se trenira na ovoj visini ili... Mislim da da, da. Da, ja ne bih mogao se popnuti. Malo više. Malo više od ovoga? Pa šta radite, imate ono da odskočite? Da. I onda moraš odbiti iz odskoka da kao... Staneš, da. Tu. Kao salto i... Dobro, i svi ste iz istog kluba, tako? Da. Ili neko ima neke medalje i to? Da, svi. Svi imate medalje? Svi. Stvarno? Da. I svih disciplina? Da. Nice, nice. Mene najviše zanima sljedeća stvar. Kako ćete nositi ovog gradu? Pod miško i... Stvarno, a? Ja ne znam kako to funkcioniše. Je li imate neki kombi ili bus ili šta? Ja ne znam kako je stigla greda. Ja sam došao na posao danas i greda je bila tu. Kjevi moja. Možete da bacimo na rame da odnesemo svi zajedno? Može, može. Ne, ili da... Bane, kako smo... Šta smo planirali s gredom? Što ja znam o gredama? A? Hoćeš da odigraš ti nešto, Bane, ovdje? Bio je dogovor da ćeš ti da... Nemoj da zezaš, kako ne znam? Ajde, bar sedi na gredu, e. Sedi na gredu, šta ti je teško? Nećeš. Evo, nasloni se na ivicu, popi piće, šta je? A? Dođe ovde s nama. Može čekabane s nama? E, ako se neko pita da li može čekabane, odgovor je uvek ne. Ok? Da znate to. Zahvaljujući firmi Iron iz Renjanina, grede večera sa nama ovde u studiju. I eto, to je od nas za novu godinu. To je sve Deda Mraza. Iskreno da vam kažem, pošto je on rekao da ste bile mnogo dobre. Greda ću sada, nadam se, nekako nestati odavde. Ili ću ja raditi špagu na njoj. Vidjet ćemo uskoro. Nastavljamo dalje sa ispunjavanjem želja. Dva drugara sa severa Kosova iz Štrpca, Aljoša i Ognjen, su poželili da idu u košarkaški kamp, da vidimo njihov mail. Dragi Deda Mraze, ti si jedan, a nas je mnogo. Siguran sam da si primio mnogo pisama i da ima tako puno neostvarenih želja dece širom Srbije. Ja živim na Kosovu, u najjužnijoj enklavi u podnožju Šar planine u opštini Štrpce. U ovo doba godine ovde je prava zimska idila. Lepo nam je ovde, iako imamo mnogo manje mogućnosti u odnosu na vršnjake u Srbiji, mada ne želim se, nadam se da će biti bolje. Imam 14 godina, zovem se Aljoša. Moj drug Ognjen i ja obožavamo košarku, ali nemamo košarkaški klub. Po svoju ljubav prema košarci gajimo na jednom malom terenu sa zarđalim koševima i improvizovanim obručem. Moja želja je da ove godine odem u košarkaški kamp sa mojim drugom Ognjenom. Smatram da smo Ognjen i ja pravi talenti i mislim da bi nam to bila velika šansa za karijeru, a i bez tvoje pomoći to će ostati samo velika želja dva mala dečaka sa Kosova. Hvala unapred, srećna nova godina i novogodišnji praznici i iskreno se nadamo tvojoj pomoći. Dobro. Ja sad ne znam da li ćete vi da napravite veliku karijeru, a to možda nije ni važno. Ali ono što je važno, to je da odete na jedan košarkaški kamp, da vidite gde ste, da se uporedite s drugim drugarima, da ih upoznate, da steknete nove prijatelje, da volite sport i da volite svoje drugove i da tako postanete dobri ljudi. To je najvažnije. A onda, Bože zdravlje, jednog dana i NBA. U svakom slučaju, zahvaljujući košarkaškom kampu Željke Rebrače, ostvarena vam je ova želja, tako da dobijate kamp vas dvojica i tamo nemoj da me brukate, molim vas. Deda Mraze, molim vas, pošetajte uz... Ja sam Aljoša Đorđević, imam 14 godina, dolazim iz Štrpca. Hvala Ivanu Ivanoviću i celoj ekipi. Ja sam Ognjen Đorić, imam 14 godina, dolazim iz Štrpca. Pozdrav za Ivana i ekipu. Da,
Dobro. Nastavljamo dalje sa vašim željama. Nataša Čolaković, Vreljaković je imala jednu lepu želju. Pa da vidimo. Dragi Deda Mraze, uživam još uvijek u pisanju pisama tebi i radujem se jednako kao i pre 30 godina. Volela bih da stigneš ove godine do mene i pokloniš mi jedno profesionalno fotografisanje moje porodice. Ima nas petoro i pravimo svakodnevnu žurku od života. Mislim da bi bilo lepo da nas neko tako skupo uhvati u kadru. Obično sam ja porodični fotograf, a to znači da me gotovo i nema na našim fotkama. Puno bi me obradovao, Nataša Vreljaković. Ako ti zatreba, dobro, broj telefona nećemo da objavljamo. Naravno, Deda Mraz je ispunio ovu želju. Mislim da je Ivan bio taj koji je napravio fotku. Ivanče, hvala ti što učestvuš u ovoj emisiji. To mi mnogo znači, majke mi. Tako da, ako si slobodan 31. uveče, dođeš da me slikaš pijenog za stolom, to bi mi isto mnogo značilo. Jer nemam, sad nemam profi, znaš, fotku tu. Ili da se ja slikam da ti dam da mi obradiš. Može oba, a? Ja ću sada, pošto sad je u stvari 31. i ja sad sedim pijan kod kuće, a sad sam u studiju. A? Ne, znaš, stvarno sam se zbunio. Kako sam i ovde i kod kuće? Da, ne znam kako sad, ne znam kako sada trenutno ovo objašnjavam ljudima koji su kod mene. Aj, to sad nije ni važno. Ostanite sa nama, nastavljamo sa poklonima. Znači, vredi boriti se, vredi čekati. Osjećaj je neopisiv, osjećaj je, to je nešto najlepše što može čoveku da se desi. Ostvarili ste mi ogromnu životnu želju koju 30 godina unazad imam. 5 godina smo u braku, tako reći, volimo se i hvala vam puno za ovu šansu i srećne nove godine. Dobro. Mi smo verovali i nagrađeni smo na najljepši mogući način. Dobro. Idemo dalje. Jedna priča onako malo možda ozbiljnija, ali u svakom slučaju na kraju vedra. Tetka Lazara Krstića iz Niša, Bojana, je za svog sestrića tražila posebna kolica, jer Lazar boluje od spinalne atrofije. Čini se da nije. Čini se da su Lazar i njegova porodica prilično neumorni. Pa i pas Leo. Doduše, život je taj koji od njih traži da se ne zaustavljaju. Lazaru su za to potrebna kolica. Šta znači kolica? Znači, sa jedne strane je jako bitno i u kućnim uslovima da on može sam da se kreće. Dakle, kretnja je život. Vi kad nemate pokret, kad ne možete da se krećete, vi i psihički propadate. Dakle, njemu znači u tom smislu što on prvo može samostalan da bude. Ajde, pozovi lift. Ajde. Pritisni. Pritisni, pritisni. A, bravo. Lazar voli odlaske u šetnju. Bravo ili ovde? Evo tu. Seta. Ne tu, ne tu. A to buba Mara? De, pa neće više da šeta. A, de ovde. Neće, Lazar sad hoće da spava. Voli buba Mare i šutiranje na koš. Bravo! A posebno mu se dopalo kako je ispao na našoj kameri. Eno te, Lazo. Ko je to? Nasmej se, daj poljubac. Lazar ima 4,5 godine i boluje od spinalne mišićne atrofije. Lazar je srednji tip. Dakle, to su osobe koje sa SMA, koje mogu samostalno da sede, steknu tu sposobnost, ali da kažem, mogu čak i samostalno pojedini i da stoje, ali ne mogu samostalno nikada da hodaju. Zbog toga će do kraja života morati da prima terapiju na svakih 4 meseca. Dakle, Lazar prima od svoje prve godine. Prvu dozu je dobio dan posle prvog rođendana koji smo dočekali u bolnici.
Tada nije mogao ni da podigne ruke iz ramenog pojasa, nije mogao da odigne glavu, nije mogao čak ni samostalno da sedi jer nakon 30-40 sekundi je padao. Što se tiče nogu, nije mogao apsolutno da vrši ekstenziju potkolenice, međutim uz ovu terapiju on to sada, kao što ste videli, sve može. Počeo je malo i da se oslanja samostalno na noge. Da je se držiš? Drži se. Kako ti držiš? Ajde, drži se. Pusti, pusti. Ima pravilno namesti noge. Marija je deo udruženja roditelja dece obolele od spinalne mišićne atrofije, a ujedno je i lekarka, što joj je omogućilo da se u potpunosti upozna sa prirodom ove bolesti. Deci se savjetuju zbog razvoja kukova i zbog osifikacije kostiju da budu u vertikalnom položaju. Lazar stoji 3 do 4 sata u vertikalnom položaju, ali ja sam to krenula da radim s njegovih 18 meseci. Kada sam shvatila, nažalost, da u zemlji Srbiji mi za sada nemamo jedan multidisciplinarni tim koji bi obuhvatio sve te specijalnosti i bavio se takvom decom sa spinalnom mišićnom atrofijom, radimo na tome i moram da priznam da će prvi multidisciplinarni tim da se formira jako brzo ovde u Nišu za odrasle i za decu. Zbog toga sam ja eto otišla u Italiju, koja važi kao neki centar kliničkih studija ljudi sa iskustvom, gde sam bukvalno u 3 dana stavljena ovako pred jednu surovu istinu, gde mi je rečeno: da, vaše dete prima terapiju, ali ono će uvek da ima sma. Znači, vi zaista morate svaki dan sa njim da radite. I ono što su mi tada rekli, ja sam uradila posle par meseci, morate da nabavite invalidska kolica. Detetu je potrebno da se kreće. Kretanje mu je život, kretanje mu je socijalizacija, oni imaju potrebu da to rade. Nemojte da odlažete, zato što vam je teško da dete ne hoda, uradite to odmah. Ipak, Lazar je svoja prva kolica prerastao. Zato je njegova tetka poželela želju i napisala pismo Deda Mrazu. To je bila moja želja jedina. Ja, ko dete, hvala Bogu, roditelji su mogli da nam ispune želje, ne neke ogromne, ali normalne. A i nisam imao ono, verovao, Deda Mraz će mi doneti ovo ili ono, ali sam eto sad rekao da probam, da poverujem da će stvarno Deda Mraz nešto da mi učini. I eto, desio se prvi put u životu, što je meni neverovatno. Više se svađamo nego što se pošteno družimo. Mislim, i to je deo druženja. I eto tako. Dobro, ali hoće vam druženje biti lepše i zanimljivije kad vam budemo i nova kolica? Hoće li vam biti zanimljivije napolje i to, hoće li to jurenje da bolje da prođe? Hoće, hoće. Sigurno. Još da dovede moje kuće, i ne, od moje tetke kuće, i onda će da bude još bolje. Ćao! Ćao, ja sam Ivan. Kaži, drago ćao, ja sam... Je. Jao, što ti je lep taj sako, čoveč. Viš da mi daš da nosim ovo? Dobro. Ja, večeras mi nikako ne ide. Ćao, ja, Ivan, dobroveče, dobrodošli. Ćao, Ivan. Marija, drago, čao, mi, je. Drago mi je. Ukloni mu. Ovaj... Kaži, jao, kako ćeš da kažeš? Izvolite. Hvala ti. E, pošto kažem, to Deda Mraz. Čekaj da te okrema. To ću malo, ja da mu dam. Ajde malo vozi ti tu, da oni vide kako ti voziš nova kolica. To su ta nova, je li tako? Da, to su ta nova, da. To ste pisali, je li tako? Jeste. Dobro. Ja nisam znao ništa o tome, pa rekao da nešto ne pogrešim. On će malo sada da se kreće ovako, ne može slobodno, da bude nikako statičan. Neka, neka, to je dobro. Kako ste nam pisali? To je tetka pisala, tako, tako da sam dobro razumeo. Da, da, ja sam bila iznenađena kao majka i kao eto, taj lekar predstavljen i predsjednik udruženja da je moja sestra to pisala, i tako jednog dana su nam samo rekli da se tetkina želja ostvarila, naravno. Čekaj, tetka sada da veruje Deda Mraza ili, a? Počeće. Počeće, a? Dobro. Verovatno. Dobro. Čekaj, ti mi, Lazare, ništa mi nisi rekao, čoveče, šta voliš da radiš i to? A? On se malo stidi. Sve voliš, hoćeš te vozim ja malo? Sve voliš, da. Ne, on će sam, on će sam. Sam će, dobro. Da, da, pošto ako vi gurate, on ne može sam rukom, da. Pa mora sam da se pokrije. Šta voliš da slušaš od muzike, ej? Voli da sluša Baby TV i tako. Dobro. Šta, gleda ove crtače, to, a? Ove crtače, pa da. Da, klasika, šta. A čekaj, što si ti rekla ovo filmu, da se ne družite nego se svađate, da? Pa da, svađamo. Dobro, mislim, svađamo se. Brate, brate, sestre, tako, brate. Da, mislim, starija sestra i mlađi brat, to... Može malo, ali ne sme mnogo, znaš. Jel lupaš čurgije? Molim? Jel lupaš čurgije? Ne. Dobro, ako nema batina, onda se... Ali zato on ju kuče za kosu. Samo se malo čupamo. Čupa te ili on čupa tebe? Više od mene čupa. Više on to...
To mu je hobi. Nisi mi rekao da ti je hobi da čupaš sestru? A? Je li ti hobi da čupaš sestru? Malo, dobro, kao nije. Kao nisi ti taj, a? Ali dobro je, opustio se. Ja sam samo htio da kažem ovaj da su kolica poklon od cele ekipe emisije Večer s Ivanom Ivanovićem. Da, ja ću na tome jako zahvaljujem. Nema potrebe. Ali eto da ovaj ne... Da ne vačarimo neke zasluge koje ne pripadaju. Tako da ovaj, možeš da... Ja se nadam da ćeš nas gledati jednog dana kad budeš smeo. Jer voliš da gledaš televiziju osim crtača? Jer voliš da gledaš, Lazo, televiziju? Pa onako, samo crtače, a? Voli da gleda, nego mu je sad sve ovo interesantno, ova svetla, da. Sve ovo... Mi ovde u stvari pravimo TV program, znaš. Ovo što mi ovde snimimo, to će biti na televiziji u novogodišnjoj noći i sad u ovom trenutku je novogodišnja noć. I sad ovi svi nas gledaju, znaš. Ovi što nisu pijani. Znaš što znači biti pijani? Ne znam, još ovo. E, dobro. Ali znamo što znači biti besen. Dobro. Kad si trezan. Svi te gledaju, mahni im tamo. Kaži, sreća Nova godina svima. Kaži, mahni, ajde. Ajde, pošalji poljubac. Šmekerska priča. Dobro. Da ja onda to ne kvarim, poslaću ja jedan poljubac ovako felčiran sa strane. Laza i mi bismo hteli isto vama jednu stvar da poklonimo. Evo, ova jedna, da kažem, slikovnica. Pošto sam ja predsednik udruženja novo formiranog, ali sam bila dosta dugo godina i predsednik u Evropi starog udruženja obolelih od spinalne mišićne atrofije u Srbiji. To je jedna slikovnica koja je inače pravljena, da kažem, od firme koja proizvodi terapiju koju on prima. Originalno, naravno, nije Lazin dan za igru, ali mi smo eto stavili da to bude Lazin dan za igru. To je jedna slikovnica koja na jedan, da kažem, prihvatljiv način opisuje deci u stvari šta znači imati ta invalidska kolica, kako oni, bez obzira što ne mogu da koriste svoje noge, mogu da normalno idu u školu, normalno da idu u park, normalno da se druže, što je jako bitno za njihov, da kažem, jedan psihosocijalni razvoj. Tako da je ova jedna ovako edukativna slikovnica i ja se iskreno nadam, eto da ćete možda po ovome da nas pamtite. Mi to planiramo i da delimo deci po Srbiji. Pa dobro, ili ima neki sajt gde bi ljudi mogli da se informišu o svemu tome? Da, znači, sajt je stopsma.rs. To je web sajt udruženja obolelih od spinalne mišićne atrofije. Ja sam zakonski zastupnik, po struci sam i lekar, ali ovaj predstavnik obolelih u Evropi, tako da... Svako ko ima ikakvo pitanje, obično nam se javljaju novo dijagnostifikovani roditelji. Uvek smo ti neki prvi koji stupimo u kontakt. A to se misli da roditelji tako mogu da nađu nekoga. Tako da, je, apsolutno. Oni su svi upoznati već dugo vremena sa našim udruženjem, tako da smo eto pružamo i taj vid pomoći. Pored toga što se borimo da svi oboleli u Srbiji dobiju terapiju, a ne samo da kažem ovi najmlađi tinejdžeri, ima tu jako puno i odrasli kojima bi terapije pomogle, a sada ih imamo, hvala Bogu, tri. I nadamo se da ćemo eto to ostvariti u nekoj budućnosti. Ja vam želim sreću novu godinu. Hvala vam što ste odvojili vreme da dođete. Molim te, pusti ga neka te čupa. Šalim se. Samo nemoj da se biješ. Hvala tebi, mogu da kažem tebi, tetka. Eto, hvala što si pisala i nadam se da ćeš verovati sad od mraza. Lazo Buraziru, sreća ti nova godina. Kaže sreća nova godina. Ne moraš ako ja, što se stidimo. Da, ali evo ovako ću te cokim. Odavde, tu. To je to. Ajde, opet pošalji poljubac i mahni. Ja, znaš šta bi mogu da uradiš? Pogledaš u kameru i da kažeš, a sada bajaga. Jel može? Ajde, hoćeš. Kaži, a sada bajaga. Kaži. A sada bajaga. Vidimo se, sve najbolje. Sreća vam novo. Lazo, sreća novo godine. Pred mojim očima ravan put, ovo je žestoka mašina, nebo mastilo mesec žut. Nisam blesav da brojim zvezde, brojim znake i linije, svi laju na karavane, a karavani prolaze. Kao tanak snar, šušti prašina, četiri dva, do Beograda. Gume škripe bluz kilometara, četiri dva, do Beograda.
noć radi na kiselnik. Ljubav okreće točkove, moto svetli ko svetionik. Brzina skida okove, nisam blesav da brojim zvezde, brojim znake i linije. Psi laju na karavane, a karavani prolaze. Kao tanak snar, šušti prašina. Četiri, četiri, dva, do Beograda. Gume škripe bluz, kilometara. Četiri, četiri, dva, do Beograda. Dakle, na redu je poslednji, izgleda četvrti kvartal, znači kvartala ima četiri, eto, da mraze da znaš. Nije tri, nije pet, nego tačno četiri. Ajde. Kao ovih... Kao tako je. Kao Irvasa, minus dva. Ili šta god, nije ni bitno. Žena zaposlena u Facebooku progovorila je, jeli, tu negde na jesen, o nemaru u toj firmi prema korisnicima, a kompanija sada menja ime u Meta, da podvuče koliko nam ga Meta svaki dan. I deco, koristite Facebook? Ne. Pametno, ne. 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 Jeste razumeli ovu foru? Ne. Ne. Tebe sam provalio, ti vičeš da šta god pitam. Da. U oktobru poskupilo je ulje, pa je za spremanje klope neki drugi metod, tako reći, must. Da. Predsednik Vučić posetio je Putina u Sočiju, a Putin je bio u fazonu, miče mi se Sočiju. Da! Da! Ne, to je ne, to je ne, to je ne. Ne, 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 ne. Čim čuješ Vučić, odmah ne, okej? Okay? Goran Vesić je potpisao ugovor za kupovinu 100 novih zglobnih autobusa. Oni su nam potrebni, jer ne upadnu celi u rupe na ulicama. Ostane ono iza, znaš, da mogu da... Samo se ovako... Ne. Veliki skandal se desio u Njegoševoj na Vračaru. Istok Pavlović nije mogao da odvede drugare na dželato. Održan je i... najviše volim ove što su za nas, znaš. Da, za Istoka i za drugare koji nisu uspeli da polože dželato. Održan je veliki ekološki protest. Saobraćaj je bio u blokadi. Ovo prvo su organizovali građani, ovo drugo Vesić. Na vozila GSP-a se čekalo nikad duže, onda je Vesić kupio nova vozila i sad se čeka još više nikad duže. Protesti su bili dobri, realno, jel da? Malo se uzdrmalo ovo, ona vlast se malo uplašila, narod se malo prošetao, malo udisao ovaj prljavi vazduh. Tako da spremite se, to nas čeka sve do aprila, ja bih rekao kako stvari sada stoje. Najmlađi su još jednom pokazali da su na snegu uvek nasmijani. Ajde. Da. Hag je opet zatražio od Srbije da im isporuči Vjericu Radetu. Mora da im deca nisu bila dobra ove godine. Hahahaha.
Ne znam šta mi je smešnije, da li to što je oni traži ili to što je mi nadamo. Johnny Depp je u Srbiji ostao samo jedan dan. To zato što je čuo da je Dragan Bjelogrlić objavio rat piratima. Šta je još bilo? Da. U 2021. godini porodila se i Mirka Vasiljević, kao i svake prethodne godine. Mi nastavljamo sa našim ovim igranim programom. Kako vam se sviđaju nevakcinisani? Je li to okej, a? Da. Mislio sam nešto, otkud znam, svi snimaju skečeve, mi nemamo love. Pa rekao, ajde, ovo, imamo seriju, ovo nije loš program, otkud znam, a? Šta misliš? Da. Da, da pustimo ili da ne pustimo? Da pustimo? Da. Okej, nevakcinisani. Nema antitela, Niko. Miro, pozovi Tihog, kaži mu da Niko nema antitela. U redu, doktore. Zvali su, trebaju im naši PCR testovi. Tam parija može da krene. Punom parom. Nas šestoro od večeras sačinjavamo partijsku ćeliju glavne štamparije. Naša veza sa spoljnim svetom biće tih. Sie sind nicht imstande, diese teuflische Druckerei hochgehen zu lassen. Krüger, was haben Sie unternommen? Standartenführer, alle Druckereien. Alle. Aber eine muss da noch drucken. Ala bi sad popio pivo. Sam ili sa nekom curom? Ma sve jedno, ali moramo da radimo. Testovi idu kao ludi. Prodamo sve što odštampamo. Ostali ćeš ti ovde, momče. Ukoliko ste tokom prepodneva čitali sajt N1, sigurno vam nije promakla priča naših kolega sa sajta koji su otkrili kako funkcioniše šema sa lažnim PCR testovima. Ukoliko niste pročitali, obavezno to učinite, a sada ćemo i mi pokušati da vam... N1 opet njuška, ali njih niko ne sluša. A Jeli, kako je napolju? Šta se priča? Sve super. Reci. Mađari nisu provalili naše falš testove. Da, a Rusi? Pusti Ruse, glavno je da radi za kafane. Da. Nema i ove godine je morao da si ima ovaj, test ili sertifikat o vakcini. Gledam sad, pratim, pošto je moja starija čerka počela da izlazi. To je stvarno ozbiljno pitanje. Nema ulaska u klub bez toga i nema ostanka u istom bez toga. I moja čerka ima dodatni problem, jer sa samo 18 godina jako teško ulazi u klubove. Pa sam hteo da zamolim vlasnike svih klubova, ako vam ikad bila draga ova emisija, ako ste ikad išto dobro pomislili o meni, ne puštajte ju unutra, okej? Okay? Ne! Veste iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 31. decembar 2031. godine. Predsednik Vučić obećao je da će penzioneri u sklopu novogodišnjih paketa od vlade Srbije dobiti na poklon po 30 kW struje, a u oktobru još 20. Stiže nam i 19. godina po novom aleksandrijanskom kalendaru i sledeća godina je prestupna kao i sve ostale. Tako da ako ste član Srpske napredne stranke i dalje možete činiti prestupe nekažnjeno. Najlepša vest ove godine je da se i Deda Mraz učlanio u SNS, tako da će paketići biti bolji nego ikad i stižu za dve, najviše tri godine. Udruženi antivakseri Srbije pisali su pismo Deda Mrazu i zatražili lek protiv crevnih parazita za irvase, jer ih, kako kažu, onaj za konje više ne radi. Deda Mraz je demantovao da bi mogao biti kandidat opozicije na predstojećim izborima. Kako je rekao, misli da nema šanse protiv Aleksandra Vučića. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Neviđen kvartal je bio ovaj četvrti kvartal. Pa ja predlažem da vidimo šta smo naučili u ovom četvrtom kvartalu. Da, predsednik može u oktobru da obeća da će biti struje, jer ne računa da će pasti sneg u decembru. Da niko ne sme da nas tuče, osim ako je čekić gumeni, onda je okej. Okay.
Da ljudi gledaju televiziju Pink, iako je Željko Mitrović rekao da se obogatio jer su oni retardi. Pošto ne razumeju šta je Željko Mitrović rekao. Da će nam ugalj iz Kolubare toliko nedostajati da ćemo ga od blata praviti. Da moramo da branimo zemlju, vazduh i vodu, ali smo se bar odbranili da nam Ronaldo ne uvali gol. Pa, molim lepo, e. Realno, sad ovo poslednji moj pokušaj. Da li iko gledao utakmicu u kojoj smo pobedili Portugal? Konačno, čoveč. Jel da je bio lepo osjećaj jednom i mi da budemo pobednici? Da, bilo. Jel tako? Da. Šta misliš, šta ćemo da uradimo na svetskom prvenstvu? Pobedi. Da ostavimo, budemo prvaci sveta? Da. Jo, momci, vi nam trebate, e. Taj optimizam nam treba, e. Dobro, idemo dalje. Ove godine, sudeći po vašim željama, kao što rekao, bit će muzike na sve strane. Muzičke želje ispunjavamo, zahvaljujući našim drugarima iz Mitros Musica. Da si ti dozvoli da diraš klavir. I to beli. Srđan se samo spalio. Verovatno video. Matej, Nikolina, Lenka, Andrej i Marko su poželi gitare, akustične i električne i bas. I mislim da su oni tu negde kod Deda Mraza. Tu su instrumenti. Dođite. Ko je Matej? Ja mislim da piše kome šta ide da Deda Mraza zna. Matej, dođi, da vidim. Tražim lične karte Deda Mraza. Nosi, možda da nosiš. Ajde. To svira i tako preko kutije, možda će ti trajati. Deco, provjerite da li su instrumenti stvarno unutra da vas nešto ne varaju. E. Nema veze, otvori kutiju slobodno. Šta? Spusti na zemlju i otvori kutiju. Možda su stavili kamenje unutra. E. Nije kamenje, provjereno je sve, ima ove trake, otvorajte deco dva sata. Nema veze, ja samo deci kažem, ipak raste u Srbiji, treba budu spremni na sve. To, znači, pa samo stavi to. Ok, kako god. Mi nastavljamo dalje. Tamara iz Loka je poželela usne harmonike za nju i supruga. Evo nas u mestu Lok pored Titela i ovde smo došli da obradujemo Tamaru i Duleta. Tako da idemo. Ćao! Ćao, Nikola! Tamara! Ja sam Nikola. Ćao, Nikola, drago mi je. Ćao, pas. Ja sam Nikola. Tamara, vi ste pisali Deda Mrazu i Deda Mraz se odazvao. Mi smo srećni zbog toga. I jedan divan mali poklon iz Mitrosa za vas. Hvala. Hvala, hvala, hvala Deda Mrazovima. Wow.
stalno smo kući i sve malo dosta više i ekrana i TV-a i sve i možda bi uveče mogli sesti malo da... Ja ne znam da sviram usnu harmoniku ni Dule, ali mislim da, da ćemo učiti. Da. I šta imate ovde sve? Pa trenutno što nam je ostalo su guske. Imamo krmaču jednu. Prasića smo rasprodali. Mi smo pobegli iz gradova kad smo dobili decu i ovo je fenomenalan život za porodicu. Bežite svi iz Beograda, tražite svoj kutak i uživajte. Srećno vam Novu godinu, čuvajte porodicu i posle Novu godinu. Ja sam iz grada i Dušan iz grada, iz Novog Sada i mi kad smo skontali da stvarno više voće povrće nema ukusa, onda smo rešili da idemo na selo, tako da u grad se ne vraćamo, sigurno. E pa dobro, vi ste dobili te profesionalne, ali ja imam ovu moju amatersku, krš usnu, pa ćemo da... Ja isto ne znam da sviram. Ja sam razmišljala s kim bi bilo lepo onako popiti pivo i mislim da je Bane onako neki super izbor, ali ja sam to ispomenula, nek to ostane za neko sanjarenje, ja sam htjela... Ne, volim ja pivo, red. Da, i Nikola može. Evo, u svakom slučaju... A može, da. Ne, da, u svakom slučaju, Vane nije mogao da dođe, pošto... Pozreć. Da, ja sam mogao, čisto se zna. Ali ti je poslao video porukicu. Stvarno? Aha, tako da izvoli, uživaj. Da. Wow. Ćao, Tamara. Ćao, Bane. Ja volim pivo sa penom. Žao mi što nismo uspeli zajedno da popijemo, ali evo, ja ću da pijem sad, da ti popij kad budeš gledala video. Pozdravlja. Ja otrebam i pivo. Mm. A što se Dulete i usne harmonike tiče... Iz kog westerna je ovo numera. Srećna vam Nova godina, hvala što nas gledate i hvala što ste napisali. Uzdravlje. Hvala ti, Bane. Pozdrećiš Baneta i... Pozdravljamo celu te, Bane. Celu ekipu i Ivana i Loku i Srđana i... I Baneta. Sve komičare i Baneta. Baš vam hvala. Ulepšali ste mi... Mislim, Novu godinu. Ulepšali ste mi dan veoma. Bolje poštom da smo slali, znaš. Inače, ono što je mene potpuno iznenadilo, to je koliki su hit usne harmonike ove godine. I Arsen iz Novog Sada imao istu želju. A osim usne harmonike, želeo je da pokaže kako oni, njegovi drugari iz kulturno-umetničkog društva Veliko kolo, vredno rade. Pa evo sada prilike da vidite ove ljubitelje usnih harmonika i dobrog folklora. Arsenije. Da. Tamara, drago mi. Ja sam čula da Deda Mraz je nama javio da si ti njemu poslao jedno pismo. Istina. To tačno? Jasno. Možeš ti da nam ispričaš o čemu se tu radi? Može. Tako, ja sam napisao pismo i u tom pismu je pisao kako ja želim da dođete i da nas snimite, ali zbog korone mi nismo imali puno prilika da se pokažemo, pa smo zato vas pozvali da bi nas snimili. To je sjajna ideja, da ti kažem. A ko ste vi? To mi nisi... Mi smo Veliko kolo. Svaka čast. I koliko dugo ti već igraš? Pa ja igram negde 1,5 godinu, da tako kažem. Jesi zadovoljan? Jesam. U tom pismu Deda Mraz je nama rekao da si ti još nešto poželao. Jeste, to je bila usna harmonika. To mi je omiljen instrument i želim da ga sviram. Jel znaš da sviraš usnu harmoniku? Pa sad ću naučiti. Dobro, idemo dalje. Jedan veoma važan trenutak. Suzana je imala jednu posebnu želju, a to je da dobije potpis Zdravka Čolića na majici koju ima od 1976. godine i večeras je sa nama Suzana! Zdravo!
Dobre večer, dobrodošli. Ja sam Ivan, poštovanje. Recite mi to, stvarno majica je 76. Jeste. Jeste to kupili negde, dobili? Dobila sam za 13. rođendan 1976. 30. jula u Prilepu. Ja sam Makedanka. Da, dobro, nema veze. Osvoja u Ini. Niko nije savršen. Niko, da. Pozdravimo sve naše gledalce u Makedoniji. Sve. Strašno smo popularni tamo, ne znam da ste znali. Znam. Dobro, šta smo mi uradili? Ne znam da li znate Nikolu Demonju? To je ovo što liči na Rocky Balboa. Obožavam. On, da. I Anu isto. On sticam okolnosti, u stvari uopšte ne radi kod mene, on je u orkestru Zdravka Čolića, u bendu Zdravka Čolića. Stvarno? Eto, da. Da, on inače samo ponekad svrati kod mene. Aha. U stvari, dobri smo ortaci, zajedno smo bili na muzičkoj akademiji, on i ja. I duga jedna priča, nije bitno. On je odneo Čoli vašu majicu i Čola vam je to potpisao. Nemam reći. Tako da, evo, izvolite, da ne mislite da je... Beskreno, hvala, beskreno. Slobodno pogledajte, nemojte da... Ja ne znam zašto mi svi toliko veruju večera, znam šta je ovdje. Pa dobro, vas treba prepisivati kao lek. Stvarno mislite to? Da, 100%. Za sve bolesti ili samo neke? Za sve. Za sve. Evo, to je to. Nosive i dan danas, da. Imate potpis. Boga mi, ja mislim da ste... Ja znam šta je. Vi ste samo htjeli da nam pokažete da vam je još uvijek taman majica kad ste imali 13 godina. Ne samo. Šalim se. Srećan Nova godina, želim vam sve najbolje, uživajte, smejte se i nadam se da ćete biti zdravi, veseli. Pa ostvarili ste mi ogromnu životnu želju koju 30 godina unazad imam. Bilo mi veliko zadovoljstvo, ali stvarno nisam ništa ja radio, sve im radio Nikola. Pored porodice, unučeta, svoje ljubavi, znači sve ostalo. Majica se tu i svako gotira. Srećan Nova godina, svako dobro. Uživajte i milina vas je gledati svakog petka. Beskreno, hvala, živite. Hvala, čao, sreći praznici. Također. Imali smo puno pisama u kojima ste kao želje tražili knjige. Knjige vam poklanja Laguna. Oni će i ove godine izaći u susret svima vama koji ste to pisali. Laguna vas pozdravlja i želi vam srećne praznike. Da... A, Uroš je i došao po svoju knjigu. Je li Uroš tu? Bane. Ćao, Uroš. Tu je kod Deda Mraza. I ovo. Da. Sreće Novo godine. Ćao. A Marija Jovanović je želela knjigu sa posebnom posvetom od 4,5 muškarca. Pa, Marija, sreće ti Novo godine. Da, inače, mislim da su knjige već stigle, da smo ih poslali na adresu, eto, da ne bude nešto, kao što smo videli, svi mi veruju i jako ne znam zbog čega. Kao svaki godin imamo mnogo želja za satove, neke smo već poslali našim gledalcima koji su pisali ova pisma, a imamo i za vas u studiju, Deda Mraz će da podeli dva sata, je li tako, Deda Mraze? Eto, i tvoj Vilenjak... Ja ću da podelim devojački, on će momački sat. Ajde, ti daj devojački, a ovaj Elfić onako voli dečake, tako da... Da. Izaberi momka. Da, to je za publiku u studiju. Hvala. To je to. I idemo dalje. Sad, ovim klincima je strašno popularno gaming, ja ne znam baš dobro šta je to, ali ovaj momak koji je večeras... Ovde, on će znati to da nam objasni, sa nama je Aleksa Deheljan, on je poželao gejmersku stolicu. I stolicu će dobiti od firme Marvo, koja se bavi prodajom gejmerske stolice. Aleksa, dobroveče, dobrodošao. Ćao, druže. Ivan, drago mi je. Hvala najlepše. Samo sad, Ivan. Šta vi gejmeri tu radite? Šta kao, sediš te dan igraš igrice i... Pa ne, to je kao neki odmor dođe. Kao odmor ti dođe? Da. Igranje igrice? Da. A ti još ne zarađuješ od toga, a? Ne, ništa. Stvarno ništa ne zarađuješ? Ništa. A čuo si da možeš zaraditi? Jesam, da. I kako ti sviđa taj koncept? Jesi dovoljno dobro za to ili? Pa ne. Više ovako radi rekreacije. Ti samo te udobnu stolicu. A čelik evo neće kupio jer je skupo. A normalno, tačno znao. Deda Mraz ti upravo omekšava sedalo i mislim da će ti ga i zagrijati. I onda je to idealno za korišćenje. Tako da, izvoli, sreća ti Nova godina. Hvala. Budi zdrav, dobar i nasmejan. Hvala. To ti želimo od srca.
da kompanija Marvo poklanja i gejmerske slušalice. Jedni si dobio ti, Aleksa, a drugi je poželeo Marko. Dobro, idemo dalje. Jedna Angelina iz Valjeva imala vrlo čudnu želju. Ona je želela da ekipu emisije 4,5 muškarca odvede na ručak. I evo da vidimo taj mail. Dragi deda mraze, zovem se Angelina, imam 66 godine i kao što vidiš još uvek verujem u čuda. Još uvek verujem da se dobro dobrim vraća, što znači da sam ove godine bila dobra i da očekujem da mi ispuni želju. Moja želja je da ekipa 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem dođe u Valjevo, da budu moji gosti, da ih vodim na ručak u restoran sa dobrom domaćom kuhinjom. Što se mene tiče, to bi bilo inkognito, bez ikakve pompe. Možda samo jedan selfie za uspomenu, a ako oni žele nešto više po tom pitanju, ne bunim se. Da ne čitam dalje. Naravno, mi smo želeli nešto više. Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Dobro. Kako ste? Stignemo sa 4 različite strane. Dobro, dobro. Ja sam Ivan. Ja sam Šofarski sin. Dobro, dobro. Bane, drago mi, ja sam ovdje do 10. Bravo, bravo, kako ste? Lopra, ne, izvolite vi. Ja sam Angelina Mešterović iz Valjeva, penzionerka. Ivan i muškarci uveseljavaju me, ulepšavaju mi moj penzionerski dosadan, sama živim, dosadan život. Pa sam želela da ih upoznam, da ih ugostim, da budem ja njima sad domaćin. Oni su uglavnom meni domaćini. Čekaj, ko je najmlađi? Ja snimam, onda se. Deda Mraz mi ispunio želju, iako imam toliko godina, još uvek verujem u čuda, da se dobro dobrim vrati i da bila sam dobra ove godine i Deda Mraz mi je ispunio želju. Valjevo je grad po meri čoveka, niti je Palanka, niti je Velegrad. Ponosi se Valjevo i Valjevci, pre svega Valjevskom gimnazijom koja slavi 150 godina postojanja. A što se tiče Valjevaca, još od davnina, porodica Nenadovi, Desanka Maksimović, Milovan Glišić, Matija Bećković, pa onda Valjevo je dalo mnogo umetnika, od Nade Knežević do Mike Vremovića, pa od novih, Nenad Jezdić, glumci, mnogi. I na kraju Aleksandra Obradovića. Ponosimo se i Aleksandrom, znate ko je. Da. Tako da eto, bili smo u Valjevu u kafani, bilo nam je super. Ja nisam ništa pio, a Loka nije mogao da hoda. Samo kažem, nije mnogo važno. I završavamo naš igrani program za večeras. Na redu je epizoda Nevakcinisani. Ovuda prolaze svake noći u isto vreme. Otkud znaš? Proverio sam. I čuče u šahtovima. Čuvajte se, imaju duvaljke sa vakcinom. Idemo. Pajo, Pajo, jesu te vakcinisali? Pokušen sam. Gde, jel u rame? Ne, u bulju. Dakle, da je to. Šta da radimo? I dobro, došli smo do onog najvažnijeg dela koji je... Jel može? Došli smo do najvažnijeg dela ove novogodišnje emisije, a to se tiče dece.
I sticam okolnosti, prvi put nam se desilo da nijedna od vantelesnih oplodnja ove godine nije uspela, tako da u ovoj godini nismo dobili nijednu bebu što se tiče emisije, ali da stvar ne bude tako tužna, potrudio sam se ja lično i dobio bebu, što se kaže, van emisije. Tako da, da ne bude ova... Lola! Da. Lola ima 10 meseci i mnogo voli da zajebava svog tatu. Što je skroz okej, tata tome i služi. Porodica Simonović iz Kragujevca, Ana i Radoje, su imali jednu posebnu želju. Oni su jedan od parova koji je bio u prošle novogodišnjoj emisiji, pa da vidimo njihov mail. Dragi Deda Mraz, možda je i kasno, a možda i nije za jednu želju. Kažu da za lepe želje nikad nije kasno. U septembru ove godine moj suprug i ja smo postali roditelji dva predivna dečaka. Čekali smo ih čitavih 15 godina. Mi smo živi primjer da kada nešto jako želiš, to ti se i ispuni. Inače, Luka i Marko su dva predivna dečaka od 13 i 11 godina koje smo mi usvojili i sa kojima sada gradimo i ostvarujemo najljepše snove i zajedno pišemo najljepšu bajku koju nam je život omogućio. Što se tiče moje želje, moje je da pitam, a tvoje da mi pomogneš makar i time što ćeš da je pročitaš. Ivan Ivanović, predivni gospodin koga smo imali sreću da upoznamo i koji nam je doneo sreću prilikom naše borbe za naše sinove, želeli bismo da ga pitaš da li bi pristao da bude kum na krštenju našim sinovima. To je naša želja, a na tebi ako možeš da nam pomogneš. Čak i ako ne uspeš, mi ti se zahvaljujemo na svemu i želimo i tebi i celoj ekipi sve najljepše u predstojećoj godini, tvoji Simonovići. Oni su večeras sa nama, porodica Simonović! Ćao! Ćao, ja sam Ivan. Ćao, Ivan, drago mi je, vas znam, ćao. Evo, izvolite ovde nekako da se poređamo. Stavite vas dvojica ovako ispred. Ti si već mišljio od mene, a? Prvo da odmah kažem da prihvatam, velika mi je čast, bit će mi veliko zadovoljstvo. Hvala. Zaista. Hvala. Drugo, da, moramo da se... Moramo se dogovorimo, ti ne smiješ budeš više od mene na krštenju, okej? Ja ne znam da li treba da ih nosim tako u krugu to. Neće trebati. Nadam se da ne. Dajim samo. Nadam se da neće trebati. Dobro. Jeste svi okej? Perfekt. Super. Sad je sve na svom mestu. Sad je sreća. Kad ste tu uradili? Mislim da ste se oduševio kad sam vidio mail. Sjećaš pošli put kad smo rekli da smo izvukli loto. Da. Sad smo stvarno izvukli. Sad smo stvarno. Sad je pravi loto. I znate kad sam rekla da se u životu treba verovati? Evo, mi smo verovali i nagrađeni smo na najljepši mogući način. Dobro. Luka, Marko, vama je okej? Je li sve u redu? Da. Jeste, a? Da. Dobro, dobro neko zezanje ili je samo ozbiljnost neka? Dobro je zezanje. Dobro je zezanje, kao, dobro je zezanje, možda može malo bolje i tako dalje. Imam jedan mali poklon da ne bude sad da ste došli ovamo samo da bi vam ja rekao da hoću da vas krstim. Evo. Ovo je onako bratski da podelite, da igrate. Hvala. Ovo je Nintendo Switch. Kažu da je to super za klince, klince to baš vole. A vi sad kao roditelji odredite vreme kad se sme, kad se ne sme, tako dalje, tako dalje. Zanima da mi kažete, je li onako kako ste zamišljali ili... Pa bolje. Bolje, a? Dobro, onda možemo nekako da ohrabrimo ljude, da možda se posvete malo tom problemu, odnosno tom pitanju i da probaju da... Mi smo uvek spremni sa svima da popričamo kome god treba pomoć, savet, bilo šta. Znači, vredi boriti se, vredi čekati, osjećaj je neopisivo, osjećaj, to je nešto... najljepše što može čoveku da se desi. I oni su stvarno dobre dece i baš smo srećni. Oni su usrećili nas, mi smo njih, znači srećni sad beskrajno. Sad vam samo trebam ja da malo pokvarim to. Šalim se. Šalim se. Mnogo vam hvala. Želim vam sreću novu godinu. Ovo je divna godina koju ćete sigurno da pamtite zauvek, a pred vama je još mnogo, mnogo još lepših i boljih godina i evo ja ću se trudim da povremeno budem tu. Kad napunite 25 godina možemo izlazak zajedno. A? Ste se zahvaliti. Dobro, ajde, ne mora. Ako nećete me vojite, nećete. Ako vi hoćete da odbijete kuma, onda u redu. Mislim, ne znam sve. Marko, htio da vam se zahvalim. Kaži. Sve dobro, Marko. Hoćemo onda nekako... Hoćemo da snimimo ovo odbrojavanje za novu godinu, a? Može. Ajde da odbrojimo zajedno, ali može? Eto. Tri, četiri, sad. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srećna nova godina! Bravo, kume. Bravo, kume. Hvala.
Joj. Za novu godinu da vam poželimo da ste živi i zdravi još godina 100. Život je kratak i prozuji za čas. Ruke gore svi!
Dobro, 2022. godina je, ja se već osjećam bolje. Znaš, kao sedim kod kući i kao, se osjećam, šalim se. Sad sam sigurno već pijan, nosa me u kupatilo na treženje ili na VMA, zavisi na koju stranu je veče otišlo. Ali pre nego što sam to uradio, donio sam odluku da ovu novu godinu započnemo ovim lepim, toplim pričama i s jednom velikom nadom da će zaista ova sledeća da bude bolja od one prethodne. Za ovih prvih par minuta ja mislim da je super, jel da? Niko se ne želi ni na šta, osim ovog elfa koji izrikao i gleda u levo. Nema veze, nije ni važno. Molim vas da pozdravite moje večerašnje goste. Sa nama su Elizabeta i Aleksandar Milanković iz Beograda, Katarina i Dušan Damjanović iz Niša i Jovana i Aleksa Dopuđa, takođe iz Beograda. Ćao svima. Reče, ćao. Ćao. E, o, za mene, a? Da, za vas. Ja, si ti ljutiš ako ja tu sad dam Banetu da mi on pričuva dok mi pričamo, a? Bane, molim te. Nema da piješ ovo, si čuo? Ajde. Znamo se, zato ti kažem. Priđite malo ovako, stanite vas dvoje još tu, ja ću da uđem ovde. Ajde, Banetu, popolim normalno. Nemoj, molim te, ima neka knjiga, Bane, ne sme dira knjige, bit će haos. Evo, stanite ovde. Pa dobro, drugari, dobro reče, dobrodošli. Dobro reče. Obično nekako, retko kada imamo priliku da počnemo novu godinu sa parovima koji će pokušati, tako da mi je mnogo drago jer sam nešto bio u fazonu kako bolje da ulijemo optimizam u ljudima koji gledaju za ovu sledeću godinu. Pa mi sad zanima, onako da mi opušteno kažete, da mi tačno ispričate kako ste posle... Šalim se. Pa bilo je tri. Recite nešto o sebi, prestite, dakle, ja sam malo pobio pa... Ne, radio, radio. Radio, dobro. Šalim se, prestite se ljudima, ko ste, odakle ste, iz kog grada dolazite. Eto, to za početak dosta dobra stvar. Ti si ušao sam bez žene, to neće tako ići da znaš. Ok, ne, ja samo kažem. Nije na meni soli pamet. Predstavite se. Aleksa i Jovana iz Beograda. 32 godine. Jednom pokušavali. Dečko ili devojčica, šta je na listi želje ili nemate? Nema. Ti bi devojčica. Ali da je zdravo. Devojčica, ali možda nije toliko važno. Znaš, to je ok. Vi? Ja se zovem Dušan, ona se zove Katarina ili Katarina, tako već. Na RTS-u je Katarina. Na RTS-u, to je Katarina. 5 godina smo u braku, tako reći, volimo se i hvala vam puno za ovu šansu i srećne nove godine. Dobro. I... Reče, Elizabeta i Aleksandar. Živimo u Beogradu, inače smo iz Jagodine iz Topole. Ja sam slab na Topolovu razvira. Znam. To da znaš, to je... Mi smo iz Niša. Vi ste iz Niša, da tu si zaboravio. Idemo Niš. Čekaj, ste iz Niš ili iz Niša? Ne, ne, Niš, Niš. Iz Niš? Idemo. Dobro, ja volim Niš mnogo, ima dobra kafana, nije bitno. Vidi ovako, sada ne bi mnogo filozofirali. Specifička bolnica za ginekologiju Jevremova nam je mnogo pomogla u odabiru parova. Stvari idu tako da vi krenete u proces tamo, mi i oni sve plaćamo, o tome nemate šta da brinete, vaše samo se opustite i kako nam Bog da, ok? Tako da ono što ja mogu od srca da vam poželim, pošto je ovo meni najdraži deo, ne samo moje emisije, nego uopšte karijere cele moje situacije, da se našao u takvoj situaciji da mogu da učestvujem u ovakvim stvarima. Ja, cela ekipa, svi ćemo da navijamo za vas, da držimo palčeve i obavezno da budete vodili ljubav, morate misliti na nas. Ok? To je strašno važno. Statistički se pokazalo da ko misli na nas, taj prolazi, ko misli na Baneta, dobio trojke. Tako da... Banić je s nama. Ne, zašto? Ne, ne, ko uspe da sačuva fokusa da misli na Baneta, taj je zaslužio. Šalim se malo, ali zaista od srca želimo da to uspe. Bićemo u kontaktu, čućemo se i eto, jedino kada dobijete decu, da nam pošaljete fotku, da ja mogu se pohvalim. Danas i više, okej? Sreća vam nova godina. Mnogo vas volim, ljubim od srca, zaista. A svima vama, za kraj ove emisije, nekako, ja se uvijek trudim da stvarno kad krene nova godina imamo pravo da verujemo da će sve biti bolje. I možemo da se ispljujemo novu staru, da je izgazimo nogama i da je zaboravimo kao da se nikada nije desila. I ja bih hteo da ova nova godina stvarno bude bolja za sve nas i da konačno malo ugledamo sunca i neke slobode i da se malo ispravimo. I onda sam rešio da ovu emisiju završimo Bajaginom pesmom koja će vam reći sve ako pažljivo budete slušali tekst. Što ne može niko, možeš ti. Ne zaboravite to, sreća vam nova godina. Laku noć, prijatno. Ćao! Pozovi me
kad ti trebam ja. U ovoj rupi između vekova da zajedno stignemo do sna. Sami na raskrsnici svetova i daj mi znake dovoljno jake, daj mi snage i hrabrosti, što ne može niko, možeš ti. Pokaži mi da je igra da, koji nikad nismo gubili. Nebitna, vrlo bitna stvar, u koju smo se odmah zaljubili. I daj mi znake dovoljno jake, daj mi snage i hrabrosti, što ne može niko, možeš ti. Ubedi me da je život bled, protiv svih pravila i zakona. Izađi sa mnom među sve, ovo su dani visokog napona. Nek zvona zvone za šampione, daj mi snage i hrabrosti, što ne može niko, možeš ti. Yeah.